Razume se da nije jednostavno govoriti ukratko o umetnosti i o tome šta je umetnost u ličnom životu stvaraoca. Tačno da sam rekao da za mene umetnost nije sve. Ne volim teške reči kao sudbina. Ako bi ipak morao da sažeto nešto kažem o tome šta je slikarstvo za mene, onda bi to otprilike bilo da je to mogućnost da poznam, da shvatim, da nekako racionalno doprem do smisla postojanja, smisla samog stvaralaštva uopšte. Po mom mišljenju, slikarstvo je reprezentativna umetnost. Moje lično iskustvo je da je otprilike polovina ovog našeg 20. veka protekla u nastojanju, doduše neuspešnom, da se stvori apstraktna slika, dakle slika koja neće imati određeno značenje. Ja se iz tog saznanja nisam upuštao u traganje za mogućnošću otkrovenja ne takve kosmičke slike, jedne slike lišene čovečnosti u smislu Mondrijanovih observacija. Figura mi je, čini mi se, obsesija. Taj čovek nikada ne može biti predstavljen parcijalno, izolovano, isključen iz jednog prostora, odsečen od nekakve energije, neke misaone energije. Sredstva koje sam pronašao u ovu svrhu su pre svega belina. Ta funkcija belog je sintetička, ona je svetlost, prostor. Ona je, ako hoćete, i nekakav prepoznatljiv znak. Umetnost je i jedna oblast gde caruju nehumani odnosi, jer, nažalost, svi oni koji su nesposobni da opstanu u jednoj takvoj konstelaciji, prinuđeni su na demisioniranje sa tog strašnog terena.